U osnovne i srednje škole na teritoriji opštine Šid od pre dve godine počeli su da se uključuju i deca migranti iz prihvatnih centara. Koja su prva iskustva, pitali smo Jelenu Živković. Ako zanemarimo onaj prvi burni period i reakciju građanstva, mogu da kažem da su deca jako lepo prihvaćena kod nas u školi. Vojvodina je inače multikulturalna sredina, pa samim tim i naša škola. Od uvek je bilo različitih nacionalnosti i zaista priča o toleranciji kao jednom širem kontekstu je prisutna u školi. Mi sa decom obrađujemo teme multikulturalizma i tolerancije zajedničkog života na časovima odeljenske zajednice, kroz neke nastavne predmete, tako da to za decu stvarno nije iznenađenje, a priča o toleranciji i životu i sa životu, znači jedni sa drugima, to je priča koja se provlači gotovo svakodnevno i nema problema, zaista nema problema. Naša sagovornica ističe da je prisustvo dece u školama iz razloga kako bi se uklopili u sredinu, jer uglavnom oni su ovde u prolazu i ne zadržavaju se dugo. Mi više radimo na njihovoj normalizaciji života, na nekom socijalnom prihvatanju. Što se tiče te obrazovne strane, ne odustajemo, pokušavamo, mada zbog te jezičke barijere to nam ide malo teže, kao i kolegama po cijeloj Srbiji koji imaju slične iskustva, ali zapravo najveća otežavajuća okolnost je ta što je Srbija tranzitna, što se oni ovdje ne zadržavaju. Oni koji su malo duže tu, mogu da kažem da već su dobro savladali jezik, imamo dece koje su nam tu već dve godine, dobro govore srpski, čak nam služe kao prevodioci, pošto deca više nemaju pratioce u školi. Tako da deca lako uče, vrlo su motivisana za druženje sa drugom decom, malo manje za obrazovanje zbog toga što planiraju da odu dalje u zemlje zapadne Evrope, ali generalno pomičemo se, radi se o jednoj, kako bih rekla, intelektualnoj gimnastici s naše i s njihove strane, trudimo se i neverbalnim načinima da im prenesemo neka znanja, pomoću Google prevodioca sa persijskog na srpski, zaista iznalazimo razne načine, koristimo ta savremena nastavna sredstva, sad koliko uspevamo vidjet ćemo. Od početka ove školske godine u školi je i 10 učenika migranata iz prihvatnog centra koji se nalazi u Šidu, a razgovarali smo i sa njihovim drugarima iz 5. razreda. Svi smo isti način smo. Naučili su nas par reči, mi njih, tako je i dobro što su s nama. Tu ja znam neke reči da kažem, naprimjer cikar mi konije, šta radiš, metad je olovka i tako, naučili su nas par reči, mi njih naučili isto tako i slažemo se dobro sa njim. Pitali smo učenicu Janu Radivojić, također iz 5. razreda, šta kaže za svoje drugare i šta bi želela. Njih trenutno ima troje i sa njima se onako baš lepo sporazumevamo i oni nas razume, a i nešto mi njih razumemo, ali uglavnom možemo komunicirati, tako da se baš družimo i mi njih učimo novim rečima i pišu i uče i rade. Jako bi voljela i da tečno propričaju srpski, da možemo da se družimo i da komuniciramo i to bi baš voljela. Bio je ovo prikaz stanja u osnovnoj školi Branko Radičević u Šidu koji potvrđuje da nema razlike između dece naših učenika i dece migranata iz prihvatnog centra koji ovde dolaze na nastavu.